svi ćemo biti primjeni. Svi koji su nas pitali će primjeni. A novinari? Novinari mogu da uđu bez kamera. Zašto bez? Kako je to javna rasprava? Kako je to javnost? Ja neću prepričavati šta je. Zaista odakle možete da pozovete organizatora, kakav je to način da se, da se sprečava medijima pravo da snima? Nosilac projekta je dužan da odgovori na sva pitanja. Građanima je jasno da je ovo javna rasprava. Dakle, koga organizator čuva time što sprečava da mediji snime javnu prezentaciju? Trebalo bi da se raduje činjenici da za postupak procene uticaja postoji ovoliko interesovanje. Trebalo bi da prepozna da je to tekovina demokratije i razvoja ovog društva. A ne, oni dolaze sa idejom da zabrane medijima da snimaju. To je nečuveno i ne za, čak i za Srbiju ne zamislim. Mogu medije, ali bez kamera. To logike nema nikakve. Koje poente medija? Što smo došli ovdje? Javna rasprava se zove javna rasprava. Apsolutno. Ovo je sve otvoreno za javnost. Može da uđe ko hoće sa kamerom. Što kaže, da uđemo bez jakni, bez odela, da uđemo goli, šta? Ne može da... Ne, dakle, zove se javna rasprava. Građani koji mogu da izvade mozak bi bili najidealniji da dođu na neku javnu raspravu. Skandal. Da ništa pametno neće imati da pitaju. A oni koji imaju mozga, bi trebalo da ostavljaju. Ja ću čitati imena redom, pa... Pa, sve smedi. Nemam odgovor. Pa, ne možemo, da je nemoj da džaba čitaš. Pa, onda ne, nema da čita, šta ima da čita? Stoji u zakonima, nema potrebe da nam dajete ono. Dobar dan. Dobar dan. Ovde se nalazi spisak zbog epidemioloških mera. Molim vas da poštujete epidemiološke mere i da uđemo ovaj po spisku koji smo napravili kako su stizale prijave. Nama objasnite prijave. Ko je odlučio da mediji ne mogu. Molimo Zorica Radišić. Sad ćete da ponovite Dragan Jokao kao za Makiško polje u Beogradu. Odgovorite na pitanje zašto mediji ne mogu. Zorica Radišić, Dragan Gojić, Svetlana Paramentić, Darko Šper i Irena Bogdanović. Da li su tu? Kako je to? Niko nije tu. Kako to propisu vi nas proziva? Zašto ne bi ne spojili? Ne, nismo mi rekao. Ne, rešili smo građane i medije. Nije dozvoljeno snimati. Ako mi ne snimamo, mi više nismo mediji. Mi da li su ljudi koji su... Da li su ljudi koji su... propisu nije dozvoljeno snimati. Da li su ljudi koji su prozvani tu? Nemojte da se pravite da nas niste čuli. I nemojte da kršite naša prava. Nikola Rudić je govor. Kažite javno, raspovo je javno. Nikola Rudić. Bratislav Novaković, ovdje se sada ponavlja scenarij kao u Beogradu, žele da uđe slobodno. Dakle, sad ovaj gospodin namerava da čita i da nas ne čuje. A svi možda moraju da uđu, nema šta koliko. Ne, rekli su svi sad da desi slobodno. Pa ne, može onda proziva. Dakle, ono što je tu. On je njeruđer i vinčan. 108.000 to. Su na malo pre da ne možemo svi izgleda da uđemo, da će ponovo da dele u grupe i ne dozvoljavaju javnosti, zapravo medijima da uđu. Znači, ukoliko ovaj, to bude u narednih par minuta ista takva stvar, znači mi ćemo svi pokušati da uđemo, ako nas ne puste sve, onda nema javne rasprave. Nema javne rasprave bez prisustva javnosti, nema javne rasprave bez medija. Može, ja ću da prozivam sve i moći će kamera da po čega prozivate ljude, po kom propisu je bilo potrebno da se prijavi? Pustite nam da uđemo, gospodine. Samo sačekajte, molim vas, moramo. Gospodine, nema zbog čega mora? Ali moramo, gospodine, zbog epidemioloških mera, molim vas da poštujete, nemojte. Ja poštujem mere, imam masku, vi ste ovdje stvorili gužu. Sačekajte, molim vas. Trebalo da otvorite vrata, hoćete dozvoliti da uđe. Sve okej, samo da vam dozvolim jer nas sprečavate da uđemo na javnu raspravu. Kako molim vas, da gospodine Radišić. Gospodine Radišić, pardon, gospođa Radišić. Prosto to nije. Zorica Radišić. U skladu sa propisom. Agencija Beta. Dragan Gojić, Parametić i Šper. Da. Izvolite, uđite. Molim vas. Izvolite, molim vas. Daj mi samo to. E,
ste me nemoj dobro, nemojte mene. Irena Bogdanović. Ljudi vas ja samo volim da jedan po jedan da ulazimo. Ili možete da ulazimo da ulazimo. Srenija, ja sam podneo. Mirme Peković, učit ću kad budu svi ovi ljudi učit. Hvala vam. A zašto niste onda, znali ste da nas ima 70? Zašto ne pronađite kako niste? Samo se ako jedno pitanje, da li vi delite ovo na dva dela ili ne možete to raditi? Ne prihvatljivo. Ne možete pa znati koliko ljudi dolazi. U salu, evo ne možete. Ukoliko želite da prispite, molim vas, sad smo napravili. Mi ne možemo da prisustujemo. O tome je da li mi želimo da prisustujemo. Vi nas pitate da li želimo da upražnjavamo sopstvena ljudska prava. Nema tu nikakve želje, to je naše pravo. Niste najavili nikome da delite na dva ili više delova sve koji su došli prisutni. Imali ste spisak koliko ljudi dolazi, mogli ste da uzmete veću salu, kako već nemoguće da u Novom Sadu ne postoje veća sala, a mogli smo čak i na otvorenom ako je toliki problem. Pa i gospođa je predstavnica medija, ovo je javna rasprava, zašto bi uopšte bila na spisu? Hajte da se držimo zakon. Da li je to moguće? Naravno, držimo se zakon. Postoje epidemiološke mere koje ukazuju na određeni broj ljudi koji može biti... Koje kažu da... Pa bude ušte, da bude ušte samo, vidite u čemu se radi. Znači, tačno je označeno gdje to mora da se... Molim se, ako želite da održimo ovu javnu raspravu, onda je potrebno da sarađujete i vi sa nama. Mi smo ipak zaposleni u državnom organu koji treba... Nađite veći prostor u kome mogu svi... Da li vi smatrate da je u redu da određenom broju ljudi ograničite pravo da uđe na javnost? Pa molim vas, onda nađite veću salu. Javno oglas koji je objavljen. Rečeno je da se... Taj javni oglas nije objavljen u skladu sa pravilnikom u sprovođenju javne rasprave. Da li vi imate u Novom Sadu bilo kakvu veću salu? A zašto ne obustavite radove dok ne prođe epidemija? Irena Bogdanović, da li je? Zašto ne obustavite radove dok ne prođe epidemija? Zašto ne obustavite radove? Tako je, zašto ne obustavite radove na lokaciji? Zakon to ne definišu. Epidemiološke mere to ne definišu. Šta želite, zaustavimo kompletnu privredu. Ja nisam tu, to mora da čiti. Mi smo privreda. Onda nas pustite sve unutra. A ne može da vas pustite sve unutra. Ovi smo oni kontejnerima gde žive ljudi. Želi grade tamo. Kažem, vaše bezbednosti i naša. Gospođa. I sad nas ugrožava. Ne ulaze, ulaze. Pustite nas da uđe. Imate ovde hol ispred koji je dovoljno veliki. Mogu da samo spustim po broju ograničenih mesta. Onda ne može da se ugrožava. Mogli ste u barniku da organizujete. Ponovo je na sceni pokušavaju da nas podele u više grupa. Molim vas da ne nasjedate na te provokacije. Zakon je potpuno jasan. Svako ko je došao predstavlja zainteresovanu javnost i ima pravo da učestvuje u javnoj raspravi o studiji procene uticaja na životnu sredinu. Molim vas, nemojte da se delimo. Ono što rade treba samo da nas bližava. Ajmo da ispoštujemo jedni drugi i da budemo građani. Ali ne možete vi da ne možete da obezbedite salu u kojoj treba da se održi javna rasprava. Prvo ste rekli da ne može mediji sa kamerama da uđu. Sad kažete delimo vas na dve grupe. Jel to logično? Kakve grupe? Nema grupa. Kako je logično? Zabranjujete medijima da uđu sa kamerama? Mi hoćemo sve da čujemo. Biće ista prezentacija, nema razlike. Ali neće biti ista pitanja, ljudi. Neće biti ista pitanja, nije ovo copy paste. Ovo je tema uopšte. Da li možemo to na otvoreno da uradimo? Jer možemo u nekoj većoj sali skupštine. Da ne bi ometali rad državnog organa, molim vas, prijavite se ovde, da se popuni broj pogleda u skladu sa epidemiološkim merama, mi ćemo zatvoriti salu i započet ćemo na pa nek niko ne ulazi. Niko neće. Ne. Dušan je rekao da ne. Molim vas, ovo će biti opet bojka. Stojimo s vrata. Silazimo dole. Ja vas moram da svi siđemo dole. Znači, neko odključaju vrate da svi uđemo ili neka kažu da ne možemo. O poštovanju zakona ne možemo pregovarati. Ne,
dalje zvučanje sve i Ajde, pusti nas unutra, 10 sati je. Počela je javna rasprava. Ali vi ste juče, odnosno predstavnici javnosti, juče su se prijavili preko 50 ljudi. Dobro. Znači, mi smo napravili oglas gde smo rekli da će se održati javna rasprava. Mi smo do jučerašnjeg dana, do početka dana znali da je samo svega 20 ljudi, ova sala može da primi 40. I onda je... Znate, juče je u 18 sati smo mi predali u Zrenjaninu 30 mišljenja, da pošto. Ja ne znam kako je organizator javne rasprave očekivao da mu ta mišljenja stignu od sinoć od 6 sati, jer je rok dao 17, a 18. ujutro organizuje. Potpuno jasno da ne interesuje da ljude koji predstavljaju ringologe, koji rade ovaj posao, ne interesuje mišljenje javnosti. Javnost je došla i javnost nije zainteresovana samo ako je napisala da će da dođe. Svako ko je došao predstavlja zainteresovanu javnost. Naravno. Ja ne moram da znam ništa o toj studiji, ali imam pravo da uđem i da slušam. Slažem se. Prema tome, ne tražimo mi ništa, nemojte nama da se pravdate veličinu sale. Znači, samo jednu stvar tražimo, to je poštovanje zakona. Javna rasprava se mora organizovati uz prisustvo javnosti, svi ljudi moraju u istom momentu da uđu u salu. Ukoliko niste u stanju to da uradite, onda nema javne rasprave. To je sve, nema velike filozofije. U redu, javna rasprava može biti održana ovde, u skladu sa epidemiološkim merama. Epidemiološke, molim vas, epidemiološke mere. Ako hoćete da me saslušate, saslušate me. Ako ne želite da me saslušate, znači... Mi bi da uđu. Naravno, prijavite se ovde, kad se pogodi broj koji je moguće da primi ovde, znači to je nekih otprilike 37-8 ljudi, mi ćemo morati da ostali deo javne rasprave održimo ponovo čim završimo ovaj prilike. Ne možete vi da tumačite zakon na taj način. Mislim, ne želim da se raspravljam sa vama. Znači, epidemiološka situacija je mogla da sačeka, ako je epidemiološka situacija za javnu raspravu, onda je mogla biti za lingvom. Prema tome, tamo niče grad, pa nema epidemiološke situacije. Molim vas. Hvala vam. Molim vas, ko želi da javna rasprava se počne za 10 minuta, ako želi da se prijedite, javite se javna rasprava počne. A možda je dođe neko koji ste vi zaduženi? Nekada vam propis ima 37. Pa zašto niste našli veću salu? Jeste vi dobili 70 prijava? Gospodine, sala je rezervisana nekoliko dana pre ovoga. Pa to nije naš problem. Uče je stiglo 50 i nešto prijava. Kako ste mislili da odlučili da danas promenimo salu? Jeste vi znali do kada je rok za slanje, za slanje primjedbi? Pa sinoć je prosleđeno još 30. Molim vas, znači ko želi da uđe ovde? Izvolite, nećemo pravimo ovde demonstracije. Za 10 minuta počinjemo. Gospodine, želite se prijaviti? Želim da svi ljudi uđu. Uće se u sladu sa epidemiološkim merama, neće pide više da merama. Da, molim vas, zašto ne otkažete javnu raspravu i zašto ste u velikom poslu? Gospođo, vi kao budete radili organ, nema šta da se raspravljamo, molim vas. Ko želi da se prijavi, suprotno ja ću pozvati organe reda, jer narušava ti pozovite organe reda. Javnost narušava javnu raspravu. I tako završite u fašu. Koji je minimalan broj ljudi da bude u savidu? 40 ljudi. Ne, pa nema, javna rasprava je samo onaj ko se prijavio na javnu. Nije tačno. Nije tačno. Javna rasprava je otvorena za sve. To je, dobro gospodine, ima određeni pravni mehanizmi. Objasnite nam, evo objasnite nam, vi tvrdite da je javna rasprava samo za one koji se prijavio. Evo vi objasnite, kažite, to je taj propis koji kaže da je javna, pa zato objasnite, naučite nas nešto. Ukoliko niko nije prijavljen, molim vas da... Da li će se javna rasprava održati i bez prisustva publike. Naravno. Nije ni prva ni poslednja javna rasprava gde je zainteresovana javnost uputi zahtev i ne pojavi se. Samo jeste druga u kojoj se javnost pojavila, ali nije dozvoljeno da uđe. Nije tako. Kao što se desilo u Zrenjaninu. Vama je dozvoljeno i rečeno je u skladu sa epidemiološkim merama. Mi ovde, nije ovo privatna, gospodine, zabava moja i vaša, pa vi kažete, evo vi mi uđite, a ostali ne mogu da. Ja sam vas svaki put saslušao, što je prva stvar. Red kulture. Znači, ja sam rekao, odgovorio u skladu sa epidemiološkim merama, ja u ovoj sali mogu da primim određeni broj ljudi. Nakon toga održat ćemo novu javnu raspravu sa ostatkom zainteresovane javnosti.
i tako je navedeno i u javnom oglasu. Je možete li objasniti sam definiciju ostatka za interesovanje? Hvala vam lepo, ko želi da uđe, prijavite se za 10 minuta počinje. Dakle, to je način kako... Već imam rasprave bez javnosti. Tako je. Dakle, upravo je gospodin, nisam siguran da predstavlja nadležni organ, budući da čini mi se da propis oblasti životne sredine ne poznaje baš najbolje, mogao bi malo više da se potrudi. Dakle, ono što je nekada bilo pravilo jeste da javnost ne zna kako ova procedura teče. Međutim, zalaganjem civilnog društva medija, javnost se obrazovala. I umesto da javne vlasti sada kažu pa ovo je sjaj, pa ovo je praznik demokratije, pa ovo je super, da se pohvale, da smo i po tome najbolji u Evropi, oni sad žele zapravo da smisle paraprocedure kojima će javnost da spreče da učestvuje. Zašto? Zato što ova studija ne može da odgovori elementarnoj kritici, jer je urađena suprotno propisu i prosto oni ne žele, i zbog toga i nisu želeli kameru, jer nisu želeli da izrađivača studije suoče sa argumentima koje je javnost pripremila. I to je čitava priča. Dakle, jedina srećna okolnost u svemu ovome jeste što se situacija u Srbiji spremila, što građani žele institucionalnim sredstvima, žele na javnim raspravima da brane svoje pravo na zdravu životnu sredinu. I nećemo odustati zato što nas sprečavaju da u tom učestvujemo. Ali šta se događa kada sada se javna rasprava održi bez javnosti i ta studija, na primjer, bude usvojena? Pa ja sam... Na koji način to na građane utiče, naročito na one koji su imali... Pa ja se nadam da neće uticati tako da će odustati svako ko je ovde došao sa idejom da ćemo imati jednu kvalitetnu i argumentovanu diskusiju, neka se seti šta smo imali u Zrenjaninu. Prosto, ja nisam očekivao prijatan doček. Dakle, šta će se desiti? Dakle, studija će, ukoliko studija dobije saglasnost, to će biti uskršenje procedura i to će biti suprotno zakonu o proceni uticaja, te će takva studija biti predmet upravnog spora i nadam se u jednom trenutku poništena, onda ćemo videti za godinu dve kada, iskreno se nadam, sudovi donesu odluke u skladu sa zakonom, kada budemo imali jednu gigantsku fabriku guma koje su poništene studije procene uticaja koja je počela da radi u Zrenjaninu. E onda ćemo se svi pitati šta ćemo da radimo. Ali mi već imamo termoelektrane koje rade bez upotrebnih dozvola, imamo postrojenje za odsumporavanje u Kostolcu bez upotrebne dozvole, imamo male hidroelektrane bez studija procene uticaja. Dakle, nažalost, ništa ovo što smo danas videli nije neobično za Srbiju, ali mi smo između ostalog ovde svi zajedno da tu takvu ružnu i neprijatnu stvarnost menjamo. Ako smo očekivali da ćemo da je promenimo za jedan dan, nećemo. Biće nam potrebne možda i godine. Hvala. Popoviću, vi ste poslali već pismani put vaše primedbe. Tako je. Znači, oni moraju ući u proceduru bez obzira. Naravno, oni su dužni da odgovore na te primedbe u okviru postupka ocenjivanja studija. Svi su poslali, daleko bolje i teo mogu da pošalje primedbe, svi su poslali, ali šta će biti od odgovora na to primedbe, to je drugo. Odbila da bude prisutna, a neće da objasni zbog čega je publika bila prisiljena da ne uđe unutra. Prvo, ne daju kamermani, prvo nisu dali da uđete sa kamerama, nešto se krije, a drugo dele nas na više manje grupa. Zašto? Zašto ste da nas pozovete da uđete? Za 5 minuta ko je prijavljen može doći. Sako mislite ko je prijavljen? Možete li da objasnite tu proceduru? Na 70 ko je odlučili da na javnoj prezentaciji postoje prijavljeni i ne prijavljeni? Nažalost, zbog dela javnosti koji je onemogućio određeni broj građana da dođe unutra, kasnije sa javna rasprava je deo postupka koji se vodi u pogledu procedure studije procene uticaja. Ja se izvinjavam, samo molim vas, da li biste napustili? Da li ste ući ili ćete napustiti objekat? Napustite, nije da.
Jer imate pravno sredstvo, pa ćete to regulisati. A da li može? Olivera, molim vas, zatvorite vrata. Javna rasprava je deo postupka studije procene uticaja na životnu sredinu kao jedna od faza gde zainteresovana javnost može da čuje od samog investitora. Prva stvar, studija je bila objavljena preko 30 dana, gde može da čuje od investitora samu vrstu projekta, uticaja na životnu sredinu i sve ono ostalo što interesuje javnost. Nadležni organa nakon završene javne rasprave prikupit će mišljenja. Do sad je stiglo preko 15 mišljenja, očekujemo da će u narednom periodu stići i ostala mišljenja. Drago mi je da su predstavnici medija ovde prisutni i da mogu da prenesu građanima koji nisu bili u prilici da prisustvuju javnoj raspravi. Ono što želim da naglasim, da je zbog epidemioloških mera, vidite i sami ovde obeležena mesta na kojima može, ne sme da se sedi, odnosno neobeležena mesta na kojima je dozvoljeno sedenje. Nažalost, korona je već godinu dana prisutna u našoj zemlji i odnela je mnogo života, tako da nadam se da razumete i našu potrebu da ograničimo broj ljudi zbog vaše i naše bezbednosti. Sekretarijat koji sprovodi ovaj postupak obavestio je javnost oglasom da se do određenog vremena prijave kako bismo mi mogli da održimo javnu raspravu koja će početi u 10 časova i završit će se dok god postoji zainteresovana javnost. Prema tome, upoznali smo građane da će zbog velikog interesovanja oko ovog projekta biti verovatno mogućnosti, odnosno potrebe da se održi više, da kažemo, prezentacija u toku današnje javne rasprave. Trenutno dajemo podneske koje ćemo podneti zbog onemogućavanja javnosti da uđe na javnu raspravu. Znači, podnećemo podnesak žalbe, što će biti osnov i za dalji postupak pred upravnim sudom. Ćete sami da odnesete, ok, ako ne, imamo još jedan. Daj pola da podeliš. Dva primjerka, znači dva, zato što jedan ostavljate njima, jedan vi čuvate kao dokaz da ste podneli. Šta treba još? Samo potpis, to. Dres, mi smo pušteni u dotru. Ima neko još da nema? Čujemo. Dakle, u ovom podnesku, na liniji gde piše nije omogućeno prisustvo gore navedenoj javnoj raspravi iz razloga obezbeđenje me nije pustilo. Podeljeno je ovaj Jeli se beleži. E, ajde. Čuvajte se. Ali svi zajedno sa nas. Mi ćemo tamo svi zajedno. Ovo je da se nismo do kraja. Ima. Samo. Hoći, hoći. Pusti, pa malo vamo, evo, ovo je mladi aktivisti. Može, može i odavde, evo, može i ovdje da se spušta. Ja moram, a to mislim. Gore, piši da. Gore. Da, evo. Gore, desu. Ja odmah. Daj, čovječe, gdje imam ja, bre?